veče, dobrodošli povodom Dana državnosti, zapravo svetenja, evo mi za nekoliko dana zakašnjenja, ali svakako ne i kasno, večeras imamo čast da predstavimo knjigu Živojina Andrejića, Đorđe Petrović Karađorđe. Inače, Živojin Andrejić je naš komšija iz Rače. On je srpski istoričar umetnosti, rođen je u Rači 50. godine, završio je Višu pedagošku školu u Beogradu, grupa za likovnu umetnost, a zatim na Filozofskom fakultetu u Kosovskoj Mitrovici je završio istoriju umetnosti. Član je Udruženja likovnih umetnika Kragujevca, zatim Srpskog arheološkog društva i Centra za mitološke studije Srbije. Zatim je član Udruženja književnika Srbije od 2000. godine. Ovo je onako u najkraćem njegova biografija, osnivač je likovne kolonije Račanskih pesničkih, zatim u Rači, Viševac kolonija, zatim Račanskih pesničkih susreta, kao i Centra za mitološke studije, čiju naučnu publikaciju uređuje i priređuje. Ona se inače zove Mitološki zbornik. Živojin ima ogromnu jednu bibliografiju naučnu, izdao je veliki broj knjiga i da ne bismo to sada nabrajali, ali ćemo istaći da je kao umetnik, kao slikar izlagao 43 puta samostalno, a u godini jubileja Prvog srpskog ustanka dobio je specijalnu povelju za knjigu Karađorđe za izuzetan doprinos srpskoj kulturnoj baštini od Radio Beograda 2. Dobio je i mnoge druge nagrade, ali mi smo želi da ovu nagradu istaknemo. Eto, ja bih sada posle ove kratkih uvodnih reči dala reč gospodinu Andrejiću. Izvolite. Pa evo, samo kratko, pošto je pomenuo taj Centar za mitološke studije, ajde kažemo, to je neko naše račansko čedo, koje smo osnovali 1996. godine. I sad, možda malo pre kad smo pričali, nazire se ta priča, ta ideja tog, zašto je osnovan Centar za mitološke studije. Vrlo kratko ću to da vam da imam mali uvod. Osnovan je sa idejom da na tim naučnim skupovima u Rači i uopšte uzeli izučavajući srpsku istoriju, koju mi, naravno, mnogi smo i već na fakultetima izučavali istoriju umetnosti itd., da pokušamo da uvidimo i da to malo promenimo, odnosno dovedemo u neke, kako da kažem, egzaktne tačnosti, jer jednostavno istorija svih naroda, Balkana, pa i sveta, i evo, svedoci smo danas da se radi to u još žešćoj formi. Vrši se stalna mitologizacija, čak i naučna mitologizacija i politizacija istorije. Tako da ona u nekom trenutku prosto tako nauka kako se napiše jednostavno nema smisla. Ona jednostavno nema ni neku životnu realnu istinu, a kamoli istoričnu istinu. To je ono sve što se stvara na bazi izvora, dokumentacije, građe i ima čvrstu osnovu. Dakle, mi od tada to radimo i evo, ove godine je 45. zbornik izašao, od toga smo 10 naučnih skupova posvetili Karađorđu. 10. Znači, evo je ove godine, povodom 260 godina od rođenja Karađorđa. Tako da, je tema Karađorđa. To je, ajde, možda i ta priča, s obzirom da smo mi domaćini tamo opština gde je rođen Karađorđe, i što za Karađorđe bitno je vrlo jako bitno i možda i najbitnija u životu Karađorđe Topola, Orašac gde je on digao ustanak, odnosno gde su Srbi digli ustanak. Ali nekako i Orašac i Rača, bez obzira što uvek je bitno gde je rođen, i to je ono večno, što je u biografiji svakog od nas, pa i Karađorđe velikih ljudi, je bitno, ali svakako, kad gledamo istorijski priču o Karađorđu, ne laskam ja vama Topolcima, Topola je najbitnija u principu, jer najveći deo života je Topola i okolini Karađorđa. Tako da, to je nesporno. E sad, radeći, da pređem baš na ovu priču oko Karađorđa, dugi niz godina, pisali su, naravno, i Ljušić, to je još davno napisao, 93. 94. izašla su dva dela njegova knjiga, Karađorđe, pa je kasnije sve to samo spojeno u jednu knjigu sa nazivom Karađorđe.
Ali u principu, svaka knjiga koja se piše ne može da ne bude i istorija Prvosrpskog ustanka. Ljušićeva knjiga je ponajviše možda baš istorija Prvosrpskog ustanka, u kojoj je glavna uloga naravno Karađorđević. Jer on predvodi ustanak, on upravljao komandu ustankom i tako dalje. Pa naravno onda se obradi i njegova biografija. Ljušića možda je najviše, ajde, zasluženo istraživanje te Karađorđeve biografije, pa i Prvog ustanka, pisali su mnogi drugi, i zapravo Milenko Vukićević. Čovjek koji je evo tu, ja mislim da to pripada opštini Topola, Svetlić, i moram da vam kažem za vašu informaciju da je Milenko Vukićević sahranjen na svom porodičnom imanju u Svetliću. Pa bih zamolio opštinske vlasti Topole da obrate pažnju na to, pa i ljudi iz kulture, da apeluje na to da se pokuša taj grobni beleg, odnosno i spomenik, nekako dovede malo se upriliči, jer je to kao i obično sve što je malo napušteno, njegovi potomci su otišli za Beograd, neki su čak i van i tako. Tako da bi bilo dobro da se prisjetimo, pored naravno Radojda Manovića i drugih koji su vezani za Topolu, pa i za ovaj deo Šumadije i Milenka Vukićevića. Naravno, neki istoričari manje cene Milenka Vukićevića, zato što je to malo koristio malo i tu mitološku priču i ta pripovedanja više dao značaj. Uopšte istorija kao nauka gleda da sve te mitološke skazke pa i memoarsku građu njoj preda manje značaja. Tako da, ajde, nešto sam ja tu pokušao da to pratim, da ako možemo, baš zbog ovog cilja da se demitologizuje Karađorđe, depolitizuje, a sami znate da je Karađorđe trpeo ne samo mitologizaciju u nekim tim ranim periodima, stvaranje njegove biografije, pa i njegovih savremenika koji su živjeli tu sa njim u Topoli ili ratovali itd. Ali i kasnije politizovali. To je zato što su jednostavno potomci Karađorđe bili vladari, postojala se dinastija, a onda vi znate kako je. Za potrebe dinastije mnogi stvari se rade koje nekad idu u pravcu da se glorifikuje dinastija, da se glorifikuje preci i tako dalje. Tako da stvara se neka vrsta svetog lika. Na jednom od tih naših naučnih skupova, gospođa Milosavljević iz Novog Sada je napisala nešto, rad u stilu Žit je vožda Karađorđeva. A sve nešto u pravcu ne bili mogu Karađorđeva da bude posvećen. Zato je dala takav naziv Žitije, jer uvek se Žitija proslavljaju, sveta Žitija. Ne bili, da li bi mogu Karađorđeva da bude posvećen. A sad, kad se to pogleda, kad se pravi neke paralele sa Dušanom pa i sa Karađorđevom, ima tu neke mnogi sličnosti, a vi znate da Dušan nije posvećen. I onda se mnogi o tome pisao zašto nije posvećen, šta je to, zašto nije došlo od toga, onda zašto ni Karađorđe, niko nije se bavio time da Karađorđe bude posvećen kao oslobodilac Srbije i tako dalje. Ali dobro, to su sve neke stvari koje su jedna, da kažem, napravljena već jedna mitološka priča, pa možda i politička mitologija, ali istorija mora da odvoji sve te stvari i problem je druge vrste i kod Karađorđa i ne samo kod Karađorđa, nego u mnogim segmentima srpske istorije što mi jednostavno nemamo izvore. Da puno to. Mi nemamo čak izvore, znači iz tog novije perioda kad je u pitanju Karađorđa. Imamo zaustavak, dosta toga, ima pisama, ima deo protokola Karađorđa, Milena Dekovi, znate da objavio taj 1912. 13. ali nemamo ceo protokol Karađorđa, izgubljen je. Od 804. ili kad je počeo da se vodi. Pa onda ti periodi nešto tek na trupnici postoje, dalje, kad je. Mi nemamo ništa, mi nemamo matične knjige rođenih u to vreme u crkvama, mi nemamo knjige umrlih u to vreme, nemamo. Znači, sve je na bazi nekog pripovedanja. I tako da su ti najznatniji Topolci koji su bili sa Karađorđem tu, pored drugih Topolaca, ali ovi su govorili svoja pripovedanja, to su Gaja Pantelić, Vodinčarević, Janiće Đurić, Petar Jokić. Pisao je Protić, radio istoriju tu neki i savremenik ipak Karađorđe Batalaka, ali je i Vuk Karađorđević pisao, ali on se nije bavio ukupno nekom istorijom srpskog ustanka,
ili recimo biografiju neku, to su skraćene biografije nešto, i o Karadžođu, i o Milošu možda najviše pisao i tako. Tako da je to problem za historiografiju i u nekim segmentima te Karadžođeve biografije i do danas nismo baš sve sigurni. Na bazi induktivno-deduktivnih metoda, što je legitimne su metode i to kad nema izvora, da se pokuša tako na bazi događaja koji je poznat iz Karadžođevih života, pa i nekako te godine, da se sad vidi kad se on to ženio, kad je rođen, kad je... Nevjerovatno je, u svim tim, tako kažem, zapisima, ove koje sam pobrojao, ali i drugi neki, njegovi savremenika, proizilazi da je Karadžođe rođen od 1740. do 1770. Znači, raspon je 30 godina kod pojedinih tih pripovedača kad je rođen Karadžođe. Znači, jedan čak kaže 1740. Jedan kaže 1751. Jedan kaže Jokić ili tako da je 52. Čak ima i datum da je 1770. Ali sve kad se to raspravi, gleda, ipak mislim da je tu najtačna godina 1762. Naravno, do te godine se dolazi, kažem, aproksimativno, deduktivno, induktivnim metodama, koliko otprilike ima Karadžođe kad je ubijen, koliko ima kad se ženi, koliko kad je u ustanku, koliko to Gaja Pantelić priča i tako dalje, pa kaže, ja sam bio 8 godina mlađi od Karadžođa, a onda kad uzimo da je to tako, onda izlazi da je Karadžo rođen 1764. Pa kad uzmete Jokišta, kaže, on kaže 1752. Pa da je čak rođen 21. decembra, a to je u stvari dan krštenja Karadžođu i tako dalje. A onda je još zanimljivije šta kažu oni, kada je, ko su Karadžođi preci? Svi pripovedači ovde u Šumadiji, svi, da tako kažemo, polihistorici Karadžođevi, znači i Vuk i drugi, kažu, otac mu je Petar, majka Marica, oženio se Jelenom, čiji je otac obor knez Jasenice Lepenice Nikola Jovanović iz Masluševa, Karadžođeva majka je Marica iz Masluševa od Živkovića, znači iz istog sela su i ja, njegova žena i majka, ali nisu rod, sigurno svakako ne bi mogao da dođe do ovde, njena nikako, za Karadžođa. I samo na jednom mestu je pomenut deda Karadžođe da mu se zvao Jovan, ali niko ne kaže da je on došao u Viševac, nego svi kažu došao je bar Petar u Viševac sa Maricom i onda tu se rađaju ta deca, njihov Đorđe, znači, i tako dalje, njegove sestre Karadžođeve, i to je sad, nisu imenovane, nisu imenovane, to je zanimljivo da postoje, ali nisu imenovane neke, i tako dalje, i to je sve. A svi se pozivaju da su slušali o tome, od Karadžođeve majke, od Karadžođa, od Karadžođeve žene, Jelene i tako. I to je sve. E sad, kad sam ja se počeo bavim Karadžođem i sad pogotovo sa ovom drugom knjigom, a nisam prekidao još od 2000, možda 2000 ili pre, da to se bavim jer vidim da stalno nešto tu ima nešto novo, ali za mene je bilo nevjerojatno otkriće da u Akademiji nauka, u arhivu Akademije nauka i arhivu Srbije postoji jedna velika, kako da kažem, etnografsko-naučna zaostavština etnologa Andrija Luburića, koji je ovako prilično ozbiljan, radio je o drobnjacima, banjanima i tako dalje, na terenu, koliko to tada još moglo se radi, i pod uplivom kralja Petra I, a to znači posle dolaska kralja Petra na vlast, jer i njima nije bilo jasno sve ko je to, Milan Kukićević je pisao na bazi čak i nekih legendarnih podataka iz sela Višeca. Milan Kukićević je pisao o Karadžođu i navodi to, pa onda je došao do nekih ljudi iz Mramorca koji su tvrdili da su oni od Karadžođevog brata,
od Karađorđevog strica, pardon, od Karađorđevog strica, i to su, to je onaj njegov bratučet Kuzma s kojim on ide u lovu. To je imao na epizodu gde on lovi srnu, pa ga je ovaj, kad naišao Turčin, ovaj se ovako kukavički poneo i Karađorđe ga kori, kaže pa ti si bre već ovaj, i čak i kaže svom stricu kako je taj Kuzma. E sad, navodno, tog Kuzmana, od potomaka tog Kuzmana, Milinko Kićević je krajem 19. veka tražio podatke i oni su dali tamo da su sa Karađorđevim dedom, koji je došao u Viševac, u Mramorac došli, jedan ostao brat u Bijoski kod Užice, drugi je došao tu, treći, ovaj, četvrti u Mramorac. Dakle, i Milinko Kićević je to uvažio i to vidim da je uvažio Jušić i tako dalje. Ja sam to u onoj prvoj knjizi uvažio, međutim sada smatram da je to netačno. Jer sam, sve treba ponovo da se čita, da se gleda, sve je podložno grešci, pa ja i drugi, tako smatram, niko ne može da kaže bez rezerve, to je sada definitivno tačno. Jer jednostavno, istorijska nauka kao nauka uopšte nije egzaktna. Nijedna društvena nauka nije egzaktna, da kažem. Prvo i zbog izvora, drugo i zbog svega što se može da pojavi. Naprimer, može da se pojavi sada neki nadgrobnik ovde koji jednostavno govori o tim Karađorđevim sestrama. Pa da u njemu dođe da se pojavi neki detalje, opširniji nadgrobni natpis. To sve može da promeni stvari. A i pojavljuju se, vidite, u grobovi te ove, te oni, pa jedno, vidi ste tamo, prema Orašcu nađen jedan nadgrobnik koji je sad u Aranđelcu, pa ne znam, nađe se dole, pa tamo. I sve to bitno menja. Neke detalje istorije. Prema tome jasno je da se istorija stalno piše i dopunjava. Naprimer, ja sam prvi otkrio, što je bio, postojao, naprimer, jedini kraljevski portret, titorski kralja Aleksandra I. Karađorđevića, koji nije uništen. A to je u crkvi Konstantina i Jelene u Apariću. Kralj Aleksandar je tamo sa jermonahom Kavenića dao pare i on je sagradio tu crkvu za života, znači još za života, i tamo je naslikan kao kralj Jugoslavije. Naravno, posle 45. tekst pod njegovog titla je natpisa je uništen, ali je njegov lik za čudo ostao. Ja sam se čudio kako uopšte i ta crkva to sve malo preživela, a onda sam u letopisu te crkve u Opariću pronašao ko je projektant te crkve. Znači, ništa nije bez ništa. Ko je projektant te crkve kralja Aleksandra? Nećete verovati, sreski arhitekta Ćuprijsko-Resavski, otac Petra Stambolića. Otac Petra Stambolića. I tamo ću prije, u Jagodini, Petar Stambolić je živeo. Ja sad malo pravim digresiju, znate. To je poznato, znači, ništa mi, ali, vidite, ostao je. Razbijena je samo mermerni reljev portret ispred crkve prema ulazu u dvorište. I ta česma sad postoji. Ali taj mermerni, beli mermerni dio, to je razbijeno, to su mi rekli. Ali unutra u crkvi je samo onaj natpis iz greba, znate. Tako da, to je ta priča oko tih nekih detalja, šta se može da se otkrije, da se vidi. Istorija jednostavno nije egzaktna. Često je zamućena ovim nekim mitološkim stvarima, pa i politizacijom, ali ajde da se vratimo sada na Bretke Karadžića. Ja ne mogu da vam prepričam celu knjigu, ali bih hteo da vas upoznam sa tim nekim detaljima koje sam ja radio, koje sam nešto izvukao, nadam se. E sad, moguće da i to nije sve tačno kako sam ja to tumačio, a zapravo u pitanju je jedna, kako da kažem, epska građa, memoarska građa, ali sakupljena od Andrije Luburića u predelu istočne Crne Gore, pa i Drobnjaka, i Severne Albanije. A tada, u tom trenutku, Severna Albanija
tu žive armanizovani, sada već neki Srbi koji su primili katoličanstvo, a sad su, u to vreme su već armanizovani, to su Hote Grude, Kastrati i Kemendi, a to su zapravo Srbi Klimente. Jedno veliko srpsko pleme, od koga je Karađorđe? Primer Stojan Novaković, akademik je od Klimenta. I ne samo Stojan, pa vi ovdje imate Klimente, celom Jasenicom rasute slave Sveto Klimenta, i tako dalje, i tako dalje. Sve su to neki, da kažemo, inoplemenici Karađorđevi. Jer su se Klimen, jednog trenutka Klimente je bilo najjače pleme i pobunilo se, Turci dugo ništa nisu mogli, čak su bili negdje do Skadra, a kad su ih pobedili, to se zove razura Klimenata, rasturenje, da kažemo tako, preprosto. I oni su se i raselili, mnogi su islamizovali, kratko samo, i neki su ostali pravoslavni, ali su se stopili sa Vasojevićem. E sad, zanimljivo je ovo, zašto ja verujem da su ovi podaci vrlo, vrlo tačni, ako nisu relevantno tačni. Svi Srbi, znači pravoslavni, Vasojevići, ti Klimente i ovi bivši Srbi, sad muslimani, ili bivši Srbi, pa katolici, pa arbanizoni, od svih gde je bio Andrija Luburić, interesuo se i slušao o tome što oni znaju, svi su pevali slične pesme, slične sadržine na guslama. Samo ako su pitali muslimani, onda oni slave nekog svog muslimana junaka koji se borio sa Karađorđevim dedom Jovanom ili sa Karađorđevim pradedom Đorđem. Čak pominju i nekog čukun dedu Vuka ili Vuksana. Pominju druge glavare Kuča, Pipera, Bratonožića i tako dalje. Sve kad to uzmete za Vasojeviće, to je ubačeno o Vasojevićima. Nije isti autor, nije Andrija Luković. Ubačeno je za Kuča i tako dalje. Pa ako je to relevantno tamo, zašto ovo ne bi bilo relevantno za Karađorđa? Ali zašto nije to korišćeno u radu, to nije moglo da zna tada Milenko Vukićević, jer je posle njega Andrija Luburić išao, pa posle Andrija Luburića po nalogu kneza Pavla išao je i Jovan Jovanović Kajafa i on je našao sve te slične podatke, ali već malo su se gubile. To je već kraljevina ono, SHS Jugoslavije. Već se to gubilo, već se to pomeštalo. Ali znate, problem je kod te takve građe što obično ona trpi u vremenu izmene. I to je ono kao i naše epske pesme. One imaju istoričnosti u sebi, ali nisu istorijski izvorišće. Relevantne, do nekada da. Ali ovo je dosta toga puno. Te pesme koje je sakupio i pripovedanja koje je sakupio Andrija Luburić su istog tipa kao recimo pesme Filipa Višića u Prvom srpskom ustanku Boju na Mišaru, Boju na, ne znam, Dublju, Boju na Loznici i Boju. Sve su to totalno jasno istorijske ličnosti i gotovo totalno istorijski tačno izvori opevane. Ove bitke opevane, mesta i tako dalje. Pa ako je to tako za taj ciklus Prvog ustanka, pa i drugog, zašto te pesme koje su nastale u to vreme i iz 18. veka možda još, ne bi bile bar 50% istorične? Ja sam pošao toga. I onda sam pravio rekonstrukciju predaka Karađorđeva. Jednostavno se zna danas da Karađorđev deda Jovan uopšte nije došao u Viševac i uopšte nije sahranjen u Viševcu, to je apsolutno danas tačno. Uopšte nije sahranjen u Viševcu. To je rekao samo jedan naš koji se malo bavio time, ali dosta i on bacio neke mitološke skatske koje će koristiti Milenko Vukićevića, i on je to našao u Višecu kad je prolazio, i po Topoli ovamo tamo. Pa te priče o Karađorđevu rođenju, pa ne znam, Zvezda, pa Duga, pa Lavriče, pa Aga je uplašen, pa mu da zlatni, pa kaže Marice, ovo će biti veliki čovjek, vladar i tako dalje. To su u stvari sve post-antequem dogodoštine, u selima, u Višovcu, u Topoli i tako dalje, jer je Karađorđe već vlada. I sad možeš lako da napraviš skasku, ali takve skaske, tog tipa, kako bi se reklo, prorečenog vladara,
već postoji u epici, u mitologiji i Srba i mnogih drugih naroda na Balkanu, pa i Turaka. Pa se onda priča, na primer, daje se pripovedanje kako je Karađorđeva majka sanjala san, dok je trudna, da iz, pred rođenje Karađorđeva, da iz njenog stomaka izrasta veliki, drvo počinje da izrasta, i to je jedan veliki bor, ili hrast ponegde, koji se grana, i to je, i kad ona ispričala to svojoj svekrvi, a ova je navodno rekla, Marice, ti ćeš roditi velikog čoveka koji će biti vladar te zemlje koliko je senka tog drveta pokrila. To sam sve našao, to sam sve dao. Ali znate šta? Pa to je jedna stara matrica koja se, kad ne znaš nešto, lako ubacuje u smislu prorečeni vladar. A kad je ovaj vladar, tako lako da kažeš, da primeniš tu matricu. A navodno, pazite, ta takva matrica je i u Turskoj vrlo prisutna, a mi smo po Turcima 400 godina. Kaže, iz stomaka Osmanove majke, ona treba njega da rodi, ona sanja taj san isto, i izrasta veliki bor, ali on zaklanja ne znam koliko zemalja. I pitaju sada tog, hoću tamo, a šta to znači? A on kaže, pa rodit ćeš, kaže, vladara svetom. Pa lako je to sad da se ubaci ta stara matrica iz ne znam kog vremena za Osmanove potomke, recimo Sulejman. I tako dalje, i tako dalje. Onda imate majka Mehmed Paše Sokolovića, bajice, Srbina, navodno je sanjala takav san, pa joj komšika kaže, eto, kaže, ti ćeš roditi znamenitog čoveka, kaže, koji će vladati mnogim zemljama. I naravno, Mehmed Paša Sokolović postane janičar, postane veliki sultan i vlada. A to lako sada ubaciti to u matricu kad je on već to postao. Kao neko je to već znao. Neko je to prorekao, neko je bio vidovit. Ma ne, ali to priča Karađorđeva, odnosno bajcina majka, ne znam, sultanova i tako dalje. Vi tu skasku imate i u hrišćanstvu. Iz bedara Nemanji. A šta su bedara? A ovog puta Nemanje, ne njegove majke ili njegove žene. Iz bedara Nemanjinih, u žitijama se imeno Nemanje, kaže, izraste loza velika koja se razgrana. Pa to je ona slika koju imate lozu Nemanjića. Tu sliku imate u lozi Jesejevoj. Iz bedara Jeseja izlazi drvo, velika loza, a to je hrišćanska matrica, jer loza je bitna, grožđe je bitno, lastari loze, i to je to. Znači, sve je to lako objašnjivo i vidi se kako se pravi mitologizacija. E, to što ja sad govorim nije ušlo u našu historiografiju. I nije, i dobro što nije ušlo, ali može da posluži kao podatak kako se mitologizovalo, a da iščistimo šta je istina, šta nije. Šta bi moglo biti istina. E, i sada mi imamo situaciju još sledeću, da kažu da je jedna sestra Jovanova bila udata za pipersku vojvodu Liješu, Liješa. A Liješu postoje u to vreme i registrovat u Pipirme kao vojvoda, kao Buljubaša njihov, a moguće da ga zove vojvoda. A onda imate situaciju da jedna Petrova, Jovanova ćerka, je udata za kučkog vojvodu Simu Rašovića, koji takođe je istoričan. Ajde sad, možda bi mogli da kažemo, pa da, ali to tamo oni namerno pevaju da se rodili sa Karađorđem, pa možda još u vreme Karađorđa, pa možda u vreme kneza Aleksandra, pa žele da naprave neku tu plemensku vezu, pa izmišljaju i tako dalje. Ko što su Crne Gore, na primjer, izmišljali za ove dole, ove Pipera ili koga,
da su poreklom od Mrnjavčevića. Pa su neki vode poreklo od Vojinovića. Čak je naš Milan Nedeljković pokojni, Bog da mu dušu prosti, to je dopadljiva priča. Ušao na tu priču iz Bihora i Korita da su Karadžići poreklom od Vojinovića. Ako se sećate toga, ko je malo ugodio. Naš Milan. I objave tu Danici, Vukovu. Ovoj novi, mislim, ne onoj staroj. A to sve nema veze. To je jedna želja da se to pospoji tako, da to bude to. Ali to nije to. A ovde, gde bi moglo ovo da bude, e, ajde da vidimo, to je to. I kažu da je Vojvoda Jovan, kao njegov otac Đorđe, da su oni bili Alaj Barjaktari, Vojvode sedam brdskih plemena i Alaj Barjaktari sedam brdskih plemena. E, to je već nešto. A znate zašto je to nešto? Zato što Vuk kaže i Sima Milutinović Sarajlija kaže, Karađorđe je imao Alaj Barjak sedam brdskih plemena. A Vuk je Vuk, pazite. I Ljušić kaže, Vuk je. I ovdje kaže Sima, ako on peva, ali Sima isto, Sima učestvuje u tome, jer on piše o Karadžiću, jer ima on detalje kad piše o Karadžiću, njegovom vojevanju, Serbijanke i tako dalje. Pa ima totalno mnogo istoričnih podataka koji su tačni, koji nisu netačni. I Vuk. E sad, a odakle Vuku i Simi Milutinoviću Sarajli to da može da napiše da Karađorđe ima Alaj Barjak sedam brdskih plemena. A Drobnjak, a ovaj, pardon, Bože, Luburić, tamo nađe to. Posle Vuka, još uvek se zna da njegov deda Jovan, sad deda, ne Karađorđe, nego deda Jovan ima Alaj Barjak sedam brdskih plemena, da je on vojvoda i Alaj Barjak sedam brdskih plemena. To važi za Đorđa Karađorđevog pradedu. A za Petra, za Jovana, šta kaže? On je, kaže, poginuo 1716. u odbrani manastira Dečana. I zato jednostavno nema sećanja u Višecu, pravog sećanja, ni u to poli o Karađorđevom dedi Jovanu. Ni u pričanjima Karađorđe. Karađorđe je jednostavno izgubio to jer mu nisu preneli dovoljno otac, majka je došao u novu situaciju, u novu priču i on ima jedno vreme, jednu, kako kažem, egzila kretanja. Kakav egzil? Luburić zna kad kreće taj egzil, odnosno ti ljudi koji su mu pričali. A znaju i Drobnjaci, njegovi saplemenici, Luburići, kad je radio Drobnjake. Pa tamo je našao i piše, kaže Karađorđeva baba, kao udovica je, sa decom, došla u selo Dragovoljiće kod Nikšića, kod svoga oca kneza Drobnjačko, Durutovića. Pa ko je sad, pazite, Alaj Barjaktari Vojvode, knez Drobnjački, njegova baba. Znate, šta to sve govori? Ja sam se usudio da kažem u ovoj knjizi da su oni, nisu, nemaju nikakve veze sa starim plavim rodovima, plave krvi, nego su oni jedna polako nastala plemenska nova aristokratija na području istočne Crne Gore, Severne Albanije, pa i Severne Crne Gore, današnje, u ovom smislu. I da oni stiču prava i u Turskoj i Osmanskoj, ali stiču ih i 1688. a možda i malo pre, u Tešici kod Niša, zašto ima jakih izvora, tačni, gde je Arsenije III. Čarnović kaže plemenima Brda i Crne Gore i drugima, pardon, podelio Alaj Barjake. A pazite, Alaj Barjaci se dele istima onima koji imaju i Alaj Barjake turske. Ništa ne menjaju oni. Samo oni pristaju sada da se bore za oslobođenje od Turaka.
I to kasnije malo plaćaju te cene, kad Turci se vrate. Pa razdura Klimenata bude posle toga, u to vreme neko. I su Klimenti masovno krenuli. I drugi, i Vasović, Kuči i tako dalje. Pa i ti ljudi sa Kosova i tako dalje. E, kad Karađorđe dođe u Miševac, njegov otac, i Karađorđe dođe u Orašac, ako on ima taj alaj barjak sedam brdskih plemena, pa ko su ovdje u ovoj šumadiji oko njega? Sve predstavnici ti plemena, sedam brdskih plemena, uključujući i Drobnjake, i Banjane, i ove s Kosova, i tako dalje. Pa ko dolazi u Orašac i pobode barjak? Ko diže ustanak? Pa Karađorđe. Ali mi imamo sada lepu skasku, koja je verovatno tačna, ali je to namera bila da se uradi tako. U Orašcu, šta? Stano je, ti si čuveni Harambaša, hajde ti da budeš vođa. A šta Harambaša kaže, šta Stano kaže na to? A tu je Karadžić. Tu je 300 njih, oko njega, najbitnijih i Šumadi u tom trenutku, na jednoj svadbi. Dva put se oni tu vidi. Dva Savićima, na jednu svadbi, ali tu kao jaruzi, pa idu, izađu sa svadbu u jarugu, pa se vrate na tu svadbu. A to je znači maska jedna. Tako se radilo. Drugo, to je još ovaj feudalni sistem, da vam kažem. Vreme podizanja ustanka života, Karađorđe, do 1804. To je sve feudalni sistem. Taj feudalni sistem je sve do, praktično u Srbiji, sve do možda 50-ih, 60-ih godina, možda do kraja prve vlade Miloša, kad nastaju ustavobranitelji. A verovatno neke revolucionalne promjene po meni, i to sam pisao u knjizi, po mome, počinju te 1809. Prema tome, dovodi se u pitanje karakter prvog srpskog ustanka. To nikako ne može biti srpska revolucija. Pa kakva revolucija, manj ljudi? Jel uvodimo parnu mašinu? Ne. Jel počinjemo da pravimo fabrike? Ne. Mi tek otvaramo neku školu kad dođe Dositej Obradović. Tek počinjemo to, tek ovo. Molim vas. Pazite, ja sam iz Višavca. Moje 11. koleno krstilo Karađorđe, moram da kažem. Stojak iz Višavca je krstilo Karađorđe. To je nedvojbeno. Ja sam 11. koleno. Nisam samo ja 11. koleno tog stojaka. Ima nas na tom drvetu iz Višavca dosta. To je loza. Ali, pazite, nije to baš sve tako kako mi ponekad želimo. Nije to loše da smo jaki, da smo digli prvi ustanak, da smo se oslobodili, da imamo elemente državnosti, ali ne postajemo država. Karađorđe je država, dakle. A kad padne ustanak prvi, pa dođe Miloš. Mi više nismo ta samostalna nezavisna država. Zašto smatramo da stičemo državnost sa Sretenjskim ustavom? Ali taj Sretenjski ustav, evo jasno se govori, traje samo 55 dana. A ko nam je srušio taj Sretenjski ustav? Pa jednostavno Engleska i ta Francuska, po čijim ustavima pravio ovaj, taj ustav. Ajde. Ne može, kakvi? Ma ne može. I mi gubimo taj ustav. Mi imamo hatišeri i to su elementi državnosti, ali mi smo autonomna turska knježina sa turskim knezom na čelu, velikim knezom nad Srbima, a to je Miloš. A Karađorđe nije, on je samostalni vladar Srbije koji on ima, nije uspio da je održi. Nije uspio, nije dao vreme, a Boga mi, možda smo i sami krivi, ja sam to isto napisao. A samo da se vratimo sada na... Ja ću malo tako da vas prošetam pa da vas vratim, zato što sve to nije ništa bez ništa. Sve je nešto u vezi, da kažem. Ja tako smatram, to je metodologija istorijska. Ko ne poštuje to, ja mislim da napravi nešto što možda nije baš idealno. Tačno, možda ja nisam tačno. Dakle, Karađorđe je jedna plemenska aristokratija. I on kao alaj barjak Darka dođe tamo, a on je uzeo taj barjak od svog oca, a on ga nije dobio od svog oca. On je uzeo taj barjak.
Pa kada ga je uzeo? Pa kada je pred velikim zbegom, kaže, bilo 900 ljudi u stojniku, kod stojnika, odnosno kod Sopota, tamo, tako, staro stojniku. Naredio, navodno po Maričinom kletvi, da ubiju njegovog oca Petra, jer navodno ide da ih izda Turcima, jer je navodno rekao, idem ja da se vratim, ja neću da idem sa vama, preko, da pređu, i ja ću da to javim Turcima. Kako oni pobegnu preko, šta ima da javio Turcima? Kome da javio? Koga da jure posle? A Marića kaže, ubijte Skota. Piše to tako. Kaže ona za svog muža s kojim rodila deča. Pa ima žena koja ima se muže. Ima i koje kad ga vole kažu nešto, ti si Skot. Ali uglavnom je to jedna skaska. To je jedna skaska s kojom ona u stvari postavlja na vlast svoga sina. Postavlja ga, on postaje otac. Šta tada tog trenutka Karađorđe preuzima, šta oni nose ako pokupili se idu preko? Pa nose i oružje svoje, pa nose i nešto što imaju vredno, pa nose i svakako nosi Petar, Alaj, Barjak, sedam brdskih plemena, koji je preuzeo od svog oca, koji je ponela njegova majka sa njima kad je krešila da beže u Drutoviće, u Dragovoljiće selo. Pazite, to je ono što nama nedostajalo, nigde nije objašnjeno bilo, nije, ni u jednoj knjizi nije, pa ni u toj mojoj prvoj, jer tam nisam to tako gledao, nisam to tako čitao, tako video. Mi imamo jednu sliku koja je rađena post antikven, to je sve nešto, evo je baš trenutno, bravo, Karađorđe drži Barjak. Pa to je sasvim logično. Izlaziš, dižeš usta, dižeš borbu proti Turaka ili proti bilo koga, da bi podigao ta feudalna plemena, tih sedam plemena, ti moraš da izneseš plemensku, međuplemensku insigniju, a to je Barjak. Mi nemamo krunu, mi nemamo žezlo, nema to, to nismo mi država, ali imamo plemenski, međuplemenski Alaj Barjak, ali on je ovde naslikan kako? Crveno, plavo, belo. Zašto? Jer je to tada, kad on slika, aktualna srpska zastava. Koja se tačno zna od kad je? Ono uopšte nije takva. Vi u ustanku ne imate takvu, u prvom ustanku, ni jednu zastavu takvu. Ovo je totalno, istorijski, kako bi ja rekao, proizvoljnost, ako bi rekao, sa istorijskog aspekta falsifikat. Jedan istorijski detalj koji je, u stvari, falsifikat. To nije Karađorđeva zastava. To nije taj Alaj Barjak. Ali on očigledno zna da je on i pominje se da je izašao sa Barjakom u Orešnici. Ali imate jednu zastavu ovde koja se zove Vojvodska zastava Karađorđeva, koja je evo i tu u Topoli imate kopije, ali je u Vojnom muzeju i zove se Vojvodska zastava Karađorđeva. Pa kako je Vojvodska zastava iz 1806. kad je Karađorđe vožu? On nije Vojvoda. Vojvoda je Dobrnjac, Vojvoda ima i svoje Vojvodske zastave. A Karađorđe bre ima voždovsku zastavu. I komu je nosi? Pa komu je nosi? Pa nosi mu je Petar Jokić, koji je komadant njegove garde ovde, što bi rekli momaka njegovi, koji su 300 njih uz njega. Idu svuda sa Karađorđe. To je prosto jasno. A to što mi nećemo da uđemo u mehanizam toga, tih nekih plemenskih vlasti, toga šta je Barjak tad, šta je ovo, to je sad druga stvar. I mi smo time lišili neke stvari u vezi razrešavanja Karađorđeve biografije, pa ako hoćete i karaktere ustanka. Kad smo išli kod Ljušića, traže mi sada sve ove zbornike, naše 10 i moje sve knjige, ja sam shvatio da Ljušić od 93. četvrte, kad je štampo to Karađorđe, ovo je posle samo preštampano, to ništa nije novo. Preštampano Zavod za udžbenike. Pa verovatno čak i kad je on bio direktor. Pa nema veze, on je ipak Ljušić istoričar. To što je on bio direktor ne znači da ne treba da mu se štampa ništa kao istoričar. Ili Knežina Srbije i tako dalje. To opet mi tako pravimo malo politizom. Ali, u redu, ali on ništa, verujte, ništa nije radio o Karađorđu posle toga.
Šta je radio? Radio je Ljubicu Knjeginu, radio je Obrenovića nešto i tako dalje. Njemu je nekako Obrenovići su mu, pa dobro, to mu je bio i Knežina Srbije mu je bio, da kažemo, doktorat. Pa je Obrenović radio. Sad je prvo radio veliku knjigu o Milošu Obrenoviću koja je pravoslavna reč štampala. Izašla je prošle godine, možda vi već imate, možda nemate. Mislim da je išlo na otkup, možda čak i sa zvezdicom. Ne znam. Ne znam da li imate. Ali je to 970 strana i to je stvarno urađeno majstrom. I štamparski je on kao autor, je uradio Milošu sve mi sačinu. Ali znate šta, ja nekako sam navikao, pa neću ovdje prvo da pričam o sebi ili mom ocu da pišem, a da ne pišem prvo o dedu. Tako ću oslikovati. Pa, pazite, mi prvo pišemo istoriju nečega posle nečega. A da nije bilo nečega, ne bi bilo tog posle nečega. A svi ti neke stvari se prelamaju i idu. Tako da, meni to nekako ulazi u priču, ja sam specijalista za Brenoviće, pa ti na taj način prosto kažeš za sebe da si naučno gledano fah idiot. Možda sam i ja fah idiot. Znate, ali ne može, moraš da, ako ti radiš taj 19. vek, pa ti moraš valjda logično da prvo ideš od hronološki da radiš to. Ako si radio doktorat, Kneževina Srbija, ta Miloš, pa valjda je, pa čekaj, šta je starije? Ne, nije valjda sad da se pitamo filozofske pitanja. U istoriji se zna šta je prethodilo ko čemu, a ne ono kokoška ili jaj. To je filozofsko pitanje koje niko neće da reši. Ne može da reši. Ali ovo je, dakle, da ja sad mnogo ne pravim te neke eskuse. Dakle, Karađorđe ima Aleberjak, sedam brdskih plemena, to kaže Vuk i Sima Milutinović, a onda i svi ovi koje Luburić dole skupio. I znate šta sam još otkrio? Nevjerovatno. Ne samo da Luburić imao u Akademiji nauka u njegove arhivi, u tome što je on radio, skupio i stavio za sobom u arhivu Srbije, nego sam našao da je Luburić deo jedan te građe objavio 1930. godine. Ali ni jedan naš istoričar koji se bavi Karađorđem nije hteo to da uvaži. Pa čekajte, molim vas. Ja kažem, to pola je najvažnija. Mi smo, ok. Ali čekajte, molim vas. Pa Karađorđe, njegov deda, Čukun deda, nije ni u Višecu, ni u Topoli. Odakle su došli? Pa odakle su došli? Odakle su došli? Šta ti tamo znaju? Oni znaju samo do Karađorđevog dede Jovana. Oni uopšte ne znaju kako se niti pevaju, niti pričaju, niti su pričali Luguriću kako mu se zove sestra Karađorđe, kako mu se zove deca. Znali su samo za Aleksandra Kneza i kralja Petra. Ili kralja Aleksandra I. Ali on ih nije pitao o tome. Ali oni mu pominjali uspite, ono pišu gledaj. Ali ovo ne znaju. To što ovi ovdje znamo u vreme ustanka i pre ustanka, to je to. A oni znaju sve pre toga. Ali je to, eto, nisu izvori. To nisu knjige rođenih venčanih. Kao ni ovo što ovdje pišemo o Karađorđu, ne znamo, nemamo ni venčanih, ni rođenih, ni njegove žene, ni majke, ni njega, ni... Čak nemamo ni dece. Neki njegova. E sad šta? Svi su plemenski rođeni, visoko. To dole kad vidimo. Pre dolaska u Višavac. A kažete mi, molim vas, a šta je sa Karađorđem ovdje? Ne u vreme ustanka, nego pre ustanka. Pa kako se on rođava sa čerkom obor kneza Jasenice i Lepenice, pazite, Nikola Jovanović iz Masluševa. Pa navodno, on je poginuo, je Nikola, ubili ga Turci, ona je sirota, on došao tamo na igri, došao Vukve, Ja opet mislim da su to samo, jer ne znamo šta je bilo, samo dovijanja neka, šta je bilo da je bilo. Pazite, mi ne znamo ni Marice koja, odakle, kažu Živkovića negdje bili na Pešteri pa došli i oni u Masloši i tako dalje.
E sad, u vreme kad živi Nikola Jovanović, u Srbiji i savremenike Karadžorđe, koji je nesumnjivo, njegov otac je savremenik tog čoveka, je nesumnjivo Alaj Barjaktar sedam brdskih plemena. Pored Nikola Jovanovića, obor kneza Jasenice i Lepenice, u Grabovcu kod Svilenca živi knez Petar, koga prvog dahi ubijaju. Ali nije to knez Petar. To je veliki turski knez nad Srbima, Petar. Zašto se to zaboravlja? Zašto to previđa? Zašto se taj podatak jednostavno previđa? Šta je taj veliki knez Petar nad Srbima? Pa to je ovaj koji je dobio da bude od Varošlje Ali Paše srpske majke. U borbama protiv Dahija, ali on njega postavi da ispred osmanske turske vlasti vlada nad Srbima. A šta je Karađorđe? Alaj Barjaktar. Ali on je za Srbe te plemenike, plemenska vlast. I nosi barjak, takođe nosi Stanko Arambaš i svoj barjak u tim borbama i Karađorđe. Ali nosi, znate ko je s njima još? I Filipovići, Đuka, Marko, njegovi sinovi. Ali šta su njih trojica? Stanko Arambašić, Karađorđe i Filipović. Paše nosi gospodo. Oženili su tri rođene sestre obor kneza Nikola Jovanovića. Pazite, sve je tako. Obor knez Nikola Jovanović, ovi se žene. Ona je tamo žena. Ona je... Čekajte, pa to nije slučajno. Pa ne ženi se on sa nekom prostom mladicom tamo, ostala sirota, zaboga, devojka, pa onda je čisto ženi tako da je u domu. Ma nemoj. Ma nije to tako. Ni Karađorđa ne može da uhvate Turci, nikako da ga uhvate. Hvataju Petra, ubijaju ga. Kneza ovo, kneza ono. Nikolu Jovanovića su ubili. Ali znate šta je zapisao Vukićević? Ali je to stavio pozadi u napomenu. Kad pre toga u knjizi govori kad se Karađorđe ženi. Pa nešto priča ko je Nikola Jovanović. Znate šta piše tamo kod Vukićevića? Sve mora dobro da pogledamo. Mi svi moramo da se vratimo. Pa opet da se vratimo. E, možemo previdimo, toliko ima događaja, toliko ličnosti, toliko svega, pa sve mora se poveže pa. Znate li vi gde je poginuo Nikola Jovanović sa svoja dva sina, najstarije? Pa u Radovanju. U Košaru. Tako piše, se Radovanje zvao Košar. Kaže, tamo im napravili zasedu i ubili. Bože, zamisli u Košarni gde dolazi Karađorđe, i tu ga ubija Vujica Vuličević, odnosno naređuje on onim momcima tamo da ga ubije. Nikom ništa ne znači to. Ja bih rekao da ako tu ginu oni, pa posle i tu Karađorđe gine, ne verujem da je to neko slučajno proviđenje. Možda je to neko mesto gde se nešto sastajalo, gde je nešto se događalo, gde je nešto bilo. Zašto? Ne znam. Mi nemamo tome pomena. Ali očigledno, ako su tako dva događaja, ali niko ne pominje ovaj prvi slučaj, sem ovo Karađorđevog ubistva, ovome. Čak i ovaj nije umeo to nešto da nije ni video, verovatno, a možda i nije bitno, pazite, možda pridaje veliki značaj tome, da su tu poginuli Nikola Jovanović, obor knez Lepenice i Jasenice i njegova dva sina. I on kaže kako se zove. E sad, zna se samo za Nikolinu ćerku Jelenu da se zove Jelena, a za ženu Stanka Arambašića se ne zna i ne zna se šta je s njom bilo, kad je on poginuo u Smederevu, tamo je živeo u Smederevu, i ne zna se sa žena, kako se zvala žena ovog Filipovića Marka, iako je to ovde tu negde, oni imaju potomke Filipović i tako dalje. Đuka Filipović je knez. Znači, posle Nikola Jovanovića, ko je obor knez Lepenice i Jasenice? Đuka. Koji je vrlo star, ubije na putu između Kragujevca i Jagodine gore, početkom drugog ustanka.
bio vitalan, išao, borio se, tako da. Znači, sve to treba još jednom dobro da se pogleda, treba još jednom dobro da se vidi. Kažem, možda ja nisam pravo, ali ovo su sve neke vrlo značajne, važne stvari. I nema drugih. Pazite, ovo su jedini izvori, da tako kažu. Bilo kog formata izvori, o precima Karađorđevima pre Petra, oca njegovog i njegove majke. Kažem, Jovan se samo jednom napominje, onako usput, kao Jovan je verovatno da se zvao, ali ništa da. Deda kaže, ništa. I to je to. Ali, Alaj Barjak, sedam brdskih planina. Pazite, to je, ja mislim, ključno pitanje i sa tim mora da se dobro vidi. Ne znam, vidjet ćemo, Ljuši sada kaže da radi tu knjigu, treba je da završi do kraja ove godine, mislim, vidim da mi je rekao nije nešto kao izdavač, ali ja mislim da on mora malo dobro da prouči ove dešnjih naših naučnih skupova, Boga mi, nadam se, i ove knjige Živojina Treća, inače on mene ceni, moram da kažem, znamo se odavno, ali i dao sam mu razne fotografije iz Višice, ovog što sam ja nalazio, već mi se sad zahvaljuje, ja tu nešto ne dižem sebe, nego govorim objektivno šta je, i nadam se da će, valjda, pošto je radio sve to, a ima referencu da može da se bavi time malo ovako, isto na višem nivou, valjda će pogledati tu celu priču. Dakle, kažem, ne bih da vam pričam, prepričam knjigu, htio sam ovaj najvažniji segment, pričao sam malo o mitologizaciji, telementima, i to sam ovdje govorio o toj knjizi. Uneo sam i neka pogleda kao što je Sava Tekilije Karađorđe. Malo pre sam i Levi rekao tamo dok su malo čedali. Našao sam podatak da se Prota Mateja Nenadović i drugi neki išli na pregore čak u Rusiju nešto, ali to nešto nije posebno važno, verovatno zato što je Sava Tekilija bio austrofil, odnosno mađarofil. Pregovaralo se da Sava Tekilija dođe u Srbiju i da postane predsednik Srbije, a Karađorđe je vrhovni komandant. Znači nešto u stilu maršala Srbije. Dakle, ima svašta novo, ima ti podatak u vezi Rusa i kako je to. I da završim s tim, kada je Aleksandar Ruski car uglavio mir u Bukureštu, 812. jer mora Rusija kompletno da se povlači sa Balkana, sa Dunava, da se odbrani od Napoleona, on je zaključio mir i u tom miru je, kaže, obezbedio i za Srbe nešto, ali nije mogao, kaže, kako vi mislite, on pošalje pismo Karađorđu, ja sam ostvario da Srbija bude autonomna kneževina, Turci ne pristaju dalje, mi žurimo, moramo da idemo, ne možemo dalje, ali i ovo vam je dovoljno, ti ćeš biti veliki knez, znači ono što će biti Miloš posle toga, i što je nekada bio veliki knez Petar, resavski takozvani, ali će turska vojska morati da vratite u gradove, morate da dobijete knezove ispod tebe koji će da skuplju samo porez. Kad su to na skupštini u Kragujevcu čule Karađorđeve srpske velike vojvode, svi su odbili i tražili su da se odbranimo od Turaka. I kad je Karađorđe na toj skupštini nije uspio da ih od toga odvrati, on je došao u Topolu, to se zna, i tri dana, kaže, tri noći je, nije izlazio iz kuće ovde, plakao je i rekao je, kaže, ovako se lupo pokovano samo, i to je Jelena pričala, njegova žena, to je tačno, verovatno, kaže, šta uradili smo, šta uradili smo, znam šta će biti, kaže, i tako da. Ali šalje pismo, naravno, ajde sad da spremamo Šančeve na Deligrad, ovo, ono. O kakve Šančeve sad iz Bosne kreće 120.000 ordije, od Vidina 120.000, Skopljak Paša skreće sa 100.000, 80.000, ma nema, mi u Soda se pretvorimo, znate ono priču. I šta bi? Pada ovo, pada Drina, pada Deligrad, beži, bežanija i kraj. Pazi, znači, to je taj završetak te srpske nezavisnosti, a posle toga ide ovo što ide posle druge srpske istorije. To bi bilo ovako za ovu priču, za večeras.